obzirom na to da smo i dalje u prazničnom raspoloženju i ako razmišljate šta biste mogli svojim damama da poklonite za ove praznike, naš predlog je cvet. I tim povodom večera sa nama pejzažni arhitekta Dragana Tucović-Baranac. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Dragana, je li tačno da nekako eto iz moje perspektive ja najviše volim da dobijem cvet? Naravno, ukusi su različiti. Šta simboliše cvet? Da kažem, što simboliše svaki različito simboliše, ali u celini to je ipak, može se reći, odraz ljubavi. Bilo koje vrste, mislim, jer znamo da imamo mnogo različitih ljubavi, ali neko ko vam je poklonio cvet, on vas na neki način voli, bez obzira ko je to bio. I najljepše se ti pokloni cveća bez povoda, bare meni. Jeste, tako je, da. Znači da nije baš ono Nova godina, 8. mart ili što znam, kad je nešto uobičajeno da se dobije Božić i tako dalje. Međutim, ono što bih volila da kažem nešto našim gledalcima, koji možda je to nešto, ne znam, to ću kratko da kažem, ali mislim da je zanimljivo. Da je cvet nešto što, prvo mi cvet, prati nas ceo život, ili tako, cveće. Prvo ga dobijemo na rođenju, odnosno naše mame pa i beba istovremeno. Pa onda ceo život na neki način žene dobijaju cveće i na kraju, opet kad odlazimo negde u večnost, također smo ispraćeni cvećem. Znači, možemo se reći da je cveće naš životni pratilac. I sad, još, dakle, što je interesantno, i to je ono što vam želim da kažem, da od uvek je cveće bilo nešto tako, da kažem, posebno važno. Pa još u starom veku, recimo, mi imamo sedmo čudo sveta, Vavilonske vrtove. Pa su, kaže, u Tutankamonovoj grobnici našli već te vence od cveća. Znači, još i u to neko vreme to je bilo interesantno. Recimo, Epikur u Atini je zanimljiv po tome što je napravio prvi gradski vrt, baš u Atini, i kaže zašto ga je napravio. Meni je to bilo strašno zanimljivo, 1206. godine pre nove ere. Napravio ga je zato da bi svakog dana mogao da uzme jednu ružu. Dobro, to je zaista, mislim, da ubere jednu ružu, ali baš jednu iz tog svog vrta. Onda imamo tu, kažem, napravim jednu sasvim kratku, da kažem, priču kroz istoriju. Dobro, o Dalekom istoku da ne govorimo, tu je, oni su imali taj kult na cveće, imaju ga i dan danas. U srednjem veku je došlo do jednog zatiše, pa i u tome. Znači, samo negde oko manastira se sadilo i to uglavnom u lekovito bilje. I onda imamo pojavu renesanse gde, mislim, spremit ću se za ovu emisiju, htio sam samo da kažem od ovih par rečenica onako da izdvojim te najmarkantnije momente. Ne postoji niko ko ne zna za Versaj. Znači, Luj XIV. U renesansi i taj versajski, ti, da kažem, parteri, oni su osvojili i dan danas predstavljaju nešto najlepše što postoji, je li tako? U tom, kad su vrtevi u pitanju. I da se nastanem na Holandiju, eto, baš mi u ovom našem vremenu u kome živimo, stalno se pitamo da li je bolje da sadimo povrće ili cveće. I što se događa? Holandija je kao jedna od sigurno najuspešnijih zemalja, najbogatijih zemalja, praktično to kraljevstvo, da ga kažem, se zasniva u stvari na cveću i to pre svega na lalama. Samo da kažem, postalo je tulipansko ludilo. Stvarno? Jeste. Dobro. I lale su bila ta neka moneta čak u to vreme, zamislite. Mislim, to je, kaže, bilo 30-godišnje, bio i rat. Ratovalo se zbog lala. Mi sad to sve kao smatramo nešto. Ali nije, to je bilo ozbiljno tada. Ne, to je stvarno bilo ozbiljno tada. Tako da ja i danas praktično ne znam, baš nisam sigurna šta bih vam rekla. Mislim da ljudi koji proizvode cveće, nisam sigurna da ne žive bolje od ovih drugih. Ja znam poznatog, pomenut ću ga sada, zašto da ne, on je elektroinženjer, gospodin Topalović iz Lipoliste, je najveći proizvođač cveća i sad ima ruža i sad ima i veliki rasadnik. Zamislite, sad ne bavite se, niste
Ali on je veliki izvođač u Rusiji, ne znam gde sad živi, boga mi super živi. Ozbiljna priča, skroz. Tako da mislim, nije loše da pošljemo malo i tu poruku, da ljudi malo u ovom teškom vremenu neka se odlučuju, molim za te neke stvari. Tako je, ta materijalna strana, to ste Dragana u pravu. Vi ste napisali cvetni bonton, priručnik. Šta označava cveće, eto tu istoriju, nešto smo samo pomenule. Šta, koja boja? Koja simboliše, vrsta cveća, je li tako? Odlično pitanje. Da vam kažem, odlično je pitanje zbog toga što ste rekli koja boja. Zato što postoji takozvani jezik cveća. I sad, ja kad bi vam rekla recimo da neko ko poklone orhideju, to znači da ima uzvišena osjećanja. To je kod nas jezik cveća. Nisam sigurna da u tom jeziku cveća isto tako misle Francuzi. To sigurno, da. To je zanimljivo da gotovo svako podneblje ima neku svoju tu. Ali kad su boje u pitanju, nekako su se tu svi složili. Složili. Jeste, i to je zanimljivo. I kaže ovako, ko, dobro, sad mislim i da ja nisam ovde i nema laika koji to ne zna. Kad poklonite crveno, to znači ljubav. Nema tu sad priče. To da. Ona znači ljubav, ja. E sad, kad vi poklonite ljubičasti cvet, kaže to znači čežnja. Taj čezni za vama. Dobro, eto, slušajte muškarci. Onda da, onda ružičasti, da. Onda ružičasti kaže, to je ona, da kaže, neka ljubavna nežnost. I uglavnom se ti roze i ti takvi cvetovi poklanjaju mladim devojkama. Znači, nekako nemojte baš birati tu boju cveta za recimo dame poput mene, iako ja volim što trate. Osjećam se mlado. Nemam ništa protiv. Naravno. Ali, kažem, onako prikladnije da to dobiju mlade. Beo cvet uglavnom se poklanja prijateljima, znači nekome koga mnogo poštujete, cenite, ali ga nikad nećete odneti u bolnicu. Zašto? Zato što u bolnicu se ne nosi beo cvet, zato što su žene već isuviše tužne, bolesne i tako da, i nećete odneti mirišljav cvet, neslučajno. Dobro. I zbog same atmosfere koja se tu nalazi, ali nećete odneti ni crveni. Znači, ne nešto tako što je prikladno, što nije ni ovamo, ni tamo, onako, nešto nežno, možda sa nekim blagim mirisom i tako dalje. Onda cvet koji je, cveće u saksiji se ne nosi nepoznatima. Znači, nosite samo poznatim osobama i ono cveće koje uglavnom znate da neko voli. Jeste. I verovali li ne, po cvetnom bontonu, ja kažem, jako je to priručnik i mala knjižica, svaka knjižica je teška da se napiše, sam napisala više pa znam. Sve je teško da vam kažem, morate mnogo izbora da potražite, ali kažu da se u službenu posetu nikad ne nosi cveće. Stvarno? Po bontonu, da. Eto. I sad ja moram da kažem, uputim, da se obratim direktorkama i da kažu, ako vam neko donese cveće, da ga vrati. Da ga vrati, da kažu da to nije po cvetnom bontonu. Ne, ne, za cvetni bonton. Jes. Ostari, da vam kažem, ja sam razmišljala zašto baš ne, jer praktično cveće ne obavezuje. Tako je. Mislim, kao poklon. I obično je deo poklona, nije obično je deo, ako govorimo o nekoj baš pravom tako darivanju, ali mislim da ne postoji ni jedna, i sad tu ću nešto da kažem, da povredim jedan deo ženske populacije. Da ne postoji ni jedna po meni prava žena koja ne voli da dobije cveće. Tačno. Izvinjavam se, bila sam u situaciji da čujem i to. I isto tako, žene ipak treba da znaju i da prime cveće, čak i ono koje im se ne dopada, znate. Jer dobro, mislim, uglavnom, nije baš normalno da ti se ne dopada cveće, ali ima i takvi kao što ima oni koji, recimo, kao šta si mi donao cveće, bolje bi bilo da si mi kupio parfem, na primjer. Međutim, eto, baš tim se obraćam i kažem da žena
ako očekuje, ako je to neki njen rođendan ili šta znam, kada očekuje da će da dobije puno cveća, mora da pripremi više vaze. Znate zašto? Zato što one ko bira, mislim, oni koji biraju da vam kupe cveće, ja takve ljude najviše poštujem, najviše, da kažem, ne volim, one koji dođu u cvećarsku radnju, ima sam prilike kad sam snimala u cvećarsku radnju, pa da to čujem, onda kažu, napravite mi šta hoćete. Šta hoćete. Mislim, ja ću sve to paviti. Međutim, ima onih koji se baš trude i koji kaže, ej, hoću ovaj, hoću onaj. I se zamislite, on dođe onako sav ushićen, nosi u levoj ruci cveće, uvijek se u levoj ruci nosi cveće. Ovaj se sa desnom pozdravlja i sad donese tako, mislim, ženi sav veseo, raspoložen. Trudio se sve. I on onako ščepa onaj buket. Onako ga skloni ili ga stavi, samo što ga ne stavi u lonac sa svim ostalim cvećem. Znate, to je ovako... To tako ne treba se raditi. To sigurno, to ste lepo rekli. Eto, i malo... Morali ste da budem se kovati. Morali ste, znamo. I uvijek da se zahvali, kažete da baš... Jes, tako je. Popri se zube ne gleda, da li nam se sviđa ili ne, prosto nema potrebe da tako odreagujemo. Da, ali kažem, ovo je živo stvorenje. Mislim, biljke žive, čuju one to. Jes, to ste upravo. Eto, drago mi je, Dragana, što smo večeras pričali o cveću i nekako mi se čini, eto i preporučujemo muškarcima ako žele dobro duju svoju damu, da neće pogrešiti sa jednim buketom cveća. Hvala vam što ste večeras bili sa nama i naravno vidimo se u nekim drugim emisijama. Hvala lepo. Od 27. do 31. januara u Kinoteci u Beogradu biće priređena revija filmova Dani igre, tokom koje će biti prikazani nagrađivani dokumentarni umetnički filmovi. Reviju otvara film Balerina u režiji Bertranda Normana. Film prati trenažni proces, probi i svakodnevni život pet ruskih balerina u različitim fazama njihove karijere. Pored vizualno veličanstvenih slika, ovaj film pruža pravi uvid u posvećenje, napor i sva odricanja koja prate život profesionalnih baletskih igrača. Iz Izraela, Svetskog centra savremene igre, dolazi ostvarenje Igrajmo, dokumentarni film o fantastičnom uspehu izraelske savremene igre. Publika će moći da vidi kako Izrael, uprkos reputaciji militantnog i mačo društva, postaje prepoznatljiv kao svetska sila u oblasti umetničke igre i delimično formira njen istorijski razvoj. Ovo je samo deo programa koji vas očekuje u reviji filmova Dani igre, koji će biti održan u zgradi Kinoteke u Uzun Mirkovoj ulici.